Kako sam proveo zimski raspust? Ovog zimskog raspusta radio sam mnoge stvari. Prvo sam odvojio sebi jedan dan za čitanje i pročitao 15 knjiga. Ja ne znam da li sam u životu pročitao 15 knjiga. Onda je pao sneg pa sam pomislio kako bi bilo divno iskusiti ga u njegovom najlepšem obliku. Tako da sam se spakovao i otišao na planinu. Tamo sam šetao po snegu i divio se prirodi. Razgledao sam okolne gradove i posećivao muzeje, a onda sam upoznao nove drugare i sa njima sam otišao da uživo gledamo Auroru Borealis. Severna svetla. Video je Auroru Boris. A kada sam se vratio kući imao sam taman još vremena da pročitam sve lektire za ovu godinu. Napišem referat iz geografije i ispečem praznične medenjake. Odlično, Gudi. Čini mi se da si imao baš lepo ispunjen zimski raspust. Jeste li čuli šta sve može da se postigne kada se lepo organizujemo? Ja uvek ozbiljno shvatam organizaciju. Da čujemo sledećeg. Ćuri! Kako sam proveo zimski raspust? Već prvog dana raspusta probudio sam se tačno znajući šta želim. Snowboarding! A što ja nisam išao na snowboarding? Rezervisao sam sebi celodnevne karte za opake snežne staze. Tako da sam prvo sebi napravio bogati doručak kako bih bio pun snage i energije. Pa sam se prvi dan spuštao, pa drugi skakao, pa treći vrteo, pa četvrti... Dobro, Ćuri. Jesi li radio možda još nešto sem toga? Kako nisam? Pa 12., 13. i 14. dan sam skijao. Neka, lepo je vidjeti vas tako posvećene savladavanju neke nove discipline. Da čujemo sada Pipija. Hajde da te čujemo, Pipi. Koje si ti nove stvari doživeo na raspustu? Ili si posvetio dane učenju neke nove vještine? Kako sam proveo zimski raspust? Prvo sam otputovao na... Osvojio sam vrh najviše planine na svetu. Tamo sam držao časove umetničkog klizanja jer sam toliki majstor na ledu. A onda sam naslikao sliku i donirao je lokalnom muzeju. Platili su je 100 miliona. Pipi, ako si nešto donirao, onda ne dobiješ pare za to. A onda sam upoznao lika koji me je poveo svojim privatnim avionom na rasprodat koncert. Pa sam tamo bio pozvan na neku žurku gdje sam se slikao sa Đokovićem. I onda sam bio pozvan na takmičenje iz... Čekaj, Pipi, da li ti se to sve zaista desilo ili nam pričaš priču? Nije se to sve desilo. Izmislio sam. Samo sam hteo da imam neke avanture da ispričam. Svi su imali ispunjen raspust, samo sam ja gubio vreme igrajući igrice. Pipi, nije bitno šta si radio, bitno je da si se odmorio i zabavio. Pa da, a kladim se da si uspeo i da pobediš jednu od igrica, pa to je isto uspeh. Pipi, ja vas ne ocenjujem spram stvari koje ste radili na raspustu. Tako da nemaš razloga za brigu. Stvarno? A šta sam onda dobio? Pa s obzirom da si zapravo napisao svega jednu rečenicu, šta misliš? Šta ste vi radili na zimskom raspustu? Napišite nam i vaše ideje za nove avanture naših drugara. A pogledajte i naš prethodni video i vidimo se u sledećoj epizodi našeg serijala Pipi, Gudi i Ćuri Show!